Alo. Alo, se čujemo? Alo, da li se čujemo, alo? Da, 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 kao preko telefona. Požuri, brate, momci kasno u školu, evo te, evo smo ispred doma omladine ovde, pošto je meni ovaj pešački prelaz kao neki Matrix, brate, ili virtualna stvarnost, pa bi ja ove momke pitao, gde je ovde levo, maturi, gde se ide, ko ide, kako? Ko, šteti, ovo liči neki Matrix, neku virtualnu stvarnost. Ne znam stvarno, ne znam ništa, brate. Prvi put sam. Kako ne znaš, uči u školu, je ti znaš? Znam, znam. Ovo su napravili tako da možeš svuda da se krećeš, a nigde da ne odeš. Aha. E, znaš šta, gle. Sad bih vam postao jedno intimno pitanje. Da li biste pre bili u vezi, u virtualnoj stvarnosti, znači imaš ribu, znači kad staviš ovde naočare, znači ti si imaš neku ribu, brate, ono. Ili bi premo napolju, brate, kombinaciju? Napolju kombinaciju. Što? Aha, pa da, ima smisla. Pa ne, i ovamo sve opipavaš sve ono u fulu. Imate svađe, doručak, ručak. Zato kad ne vidiš na oči, nego na naočare. Pa vidiš, to su ti oči. Pa je. E, dobro, vi ste i dalje, ste old school, brate, hvala vam, brate, Bog vas pohovo. Alo? Čujemo se, da. Alo? Pitaj onu gospođu tamo. Kako joj se... Čujemo te, kraljo. Pitaj onu gospođu iza tebe što stoji, kako joj se čini to što će krenuti uskoro sa emitovanjem reality, virtuelni reality? Virtuelni... Gospođo, dobar dan, dobro jutro. Nemojte, molim vas, samo da vas pitam. Šta mislite, treba da počne novi virtuelni reality? Da li ste vi za to ili niste? Ne, ne gledam to. Ne gledate? Ne. Ne, to je gubljenje vremena. Gubljenje, hvala. Znači, ja sam izgubio 5 godina života. Šta će? Dobro jutro, šta mislite o novom virtualnom realityu koji treba da startuje? O kome? Virtualni reality. Stavljaju se one naočare i sve to, bit će kao Matrix. Pa ništa, ne mislim, nisam upoznat uopšte. Niste upoznat? Nisam. Da. Hvala Bogu. Panda, ljudi za sad, evo, slabo su upoznati, nemoj neke komentare. Koga da pitam? Izvini! Ne čuju me, brate, od semafora. E, se čujemo, Panda? Se bili, probaj da pređeš tu ulicu i to. Pa ja bih prešao, ali ne znam gde bih završio. Možda na trgu Nikole Pašića ili dole kod pozorišta. Ako bi joj nešto pokupilo. Vidi, nađi tamo na trgu Nikole Pašića, pa nam se uključite odatle. Dobro jutro. Uključite nas iz trga Nikole Pašića, tamo sigurno ima dosta ljudi. Mi idemo ovdje da pričamo još malo s ljudima. Ajde, pričajte s ljudima, ja sam s vama virtualno. Ja sam s vama virtualno, ljubite, brate. E da, imam jedno pitanje, ovo je okej pitanje koje je postavio Filip. Sad vi ste u toj nekoj virtualnoj stvarnosti. Šta bi vama bilo bolje? Da imate virtualnu, ne znam, Megan Fox, s kojim imate baš predivnu vezu, ili u stvarnosti da imate neku prosječnu, onako, djevojku? To je isto zapravo super pitanje. Konkretno u Japanu, Japanci imaju problem inače sa natalitetom. Oni su zatvoreni dosta. Slabo izlaze i slično. I sad kad se pojavila virtualna... Pa mi smo Japanci! Praktično nešto sa... Pa mi smo Japanci, čovječ! Hađi me mašite, vatašima, neko se desi. I sad kad se pojavila virtualna realnost, to je realna pretnja za njih. Ali još uvijek smo sigurni, ja mislim, još neko vreme. Dok se ne pojave ona prava haptička odela gde možete dostiti i dodete virtualne devojke, do tad to neće biti, ja mislim, toliko privlačno ljudima. Ništa ne može zameniti pravu stvari. Naravno. Normalno. Pa čak i ako je neka onako. Ja do tada biram njega kao mog partnera. Dobro, samo virtualna realnost. To je sve u redu. Dobro, kako može da se nabavi ta stolica i kako da dođemo do nje? Da li ste, znači vi ste to sada patentirali na globalnom nivou, tako? Jeste, imamo međunarodni patent, ušli smo u nacionalnu fazu. U mnogim državama smo zaštitili, kako se zove, virtualna realnost. Znači ono, u Južnoj Koreji, u Japanu, u celoj Evropi, u Americi, naravno, u raznim državama gde mislimo da je bitno da imamo zaštićen patent. Posebno u Kini, da. Da, i u Kini, tako i u Kini, da. I u suštini, naša stolica, ideja je bila da približimo virtualnu stvarnost ljudima. Znači, problem sa uređajima koji, da kažem, su kao rivalni uređaj, iako realno u stvarnosti ne postoje rivalni uređaj, ne postoji ništa na svetu što rešava problem učinjenja, nijedna jedina stvar. Probao sam
sve što može da se proba i apsolutno ništa nije ni blizu. Da, sve je ili previše skupo ili previše veliko, košta 1000 eura. Probao malo, vrati, jesu ovdje bikarbonovu vodu da razmutiš da popiješ. Previrtno raz, to bude manje muka možda. I, ili posle, ako da. Bude. I ovaj, sa tim uređajima drugim definitivno biti bilo potrebno sa našim, ne. Mm-hmm. I sad, ideja je također bila da to bude zapravo pristupačno ljudima. Jer mi hoćemo da uspije virtualna realnost. Nije samo ideja da se obogatimo od virtualne realnosti, nego da zapravo ovo što stvarno verujemo, u što stvarno verujemo, što volimo da radimo, da to bude nešto što svi mogu da iskuse i da dožive. Da. I sad, ideja je da to košta ispod 1000 eura. Znači da to bude ono recimo oko 90 dolara. Pristupačno, a opet... Što je u tim krugovima poprilično pristupačno. U tim krugovima to je izuzetno. Da. Bili... Kad pogledaš, Iva, izvini, ove naočare su ti 300. Da. Razumeš, pritom ja, i to oni prodaju ispod cene. Ovo su, ne, i to ih prodaju ispod cene. Da. E, a gledaj sad ovo, ti dobiješ ceo set na kome možeš ono da razumeš, džuskaš i to, tako da je to... Tako je. Stvarno jeste pristupačno. Da. Pa evo, ovo ovde je na bazi Androida. Ovo je ovdje bukvalno kao malo kao jako dobar mobilni telefon u stvari unutra. Okay. Ima jako brz procesor da bi mogao da pokrene virtualnu realnost, ima jako kvalitetan ekran sa velikim brojem piksela na sebi, što je jako neophodno da bi veoma neophodno da bi mogli da bilo realno, da. E sad telefoni koji su sličnog ranga i ako čak i slabiji zbog sad tih procesora i sve, se prave recimo proizvodna cena bude 400-500 recimo dolara, a prodaju ih za 1000 i po. Da, ovaj telefon je za 300. Realno 1000 nešto. Tako a kad vidiš da dobiješ cijelu stolicu sa setom za manje od 1000 eura, nekako više se to isplati. Da? Nastavit ćemo s tim, vrlo brzo ćemo da postavimo ovdje neki prostor za igranje. Iva će da okuša svoje sposobnosti itd. Recite nam samo kako je vreme napolju, vi ste sada došli. Ne ozbiljno, kako je vreme? Mokro je. Jel da? Mokro je, vlažno je, hladno je, ali Miloš, biće ovo lepo. Biće ovo lepo, dan. Ajde da se bacimo na našu vremensku dijagnozu, našu vidite koleginica Eleonora. Vidite kako je zapravo lijepo. Da vidite kako je kod nje toplo uvek. Da. Predivno. Gledamo i vraćamo se. Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u današnju vremensku prognozu. Da vidimo kakvo vreme danas nas očekuje i da li ćemo moći konačno da ostavimo kišobrane kod kuće. U Srbiji danas očekuje nas malo toplije vreme od ostali prethodni dani. Minimalna jutarnja temperatura će se kretati od minus 1 do 3 stepena, a dnevna maksimalna temperatura od 8 do 12 stepeni. Na istoku Srbije je moguća i kiša. Duvaće zapadni i severozapadni vetar, a pritisak biće iznad normale. U Beogradu danas također malo toplije sa povremenim sunčanim intervalima. Minimalna temperatura biće 2 stepena, a maksimalna dnevna temperatura 10 stepeni. Duvaće zapadni i severozapadni vetar, a pritisak biće iznad normale. I u danima koji dolaze, tačnije u petak, očekuje nas još toplije vreme, ali zadržat će se hladno vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura bit će čak do 10 stepeni. Želim vam lep i prijatan dan.